Pre par dana odgledao sam jedan YouTube video koji me je podsjetio na star jedan film iz 2013. godine, Secret Life of Walter Mitty. I kada sam pogledao taj video ponovo sada kao fotograf, skontao sam zapravo neke nove stvari. Ajde da pričamo o tome. Zdravo svima, dobrodošli na novi video. Ako ste ovdje prvi put, ja sam John Wolfrick i na ovom kanalu sa vama delim svoje višegodišnje iskustvo iz svijeta fotografije, retuširanja, snimanja i editovanja videa. Zato me zapratite i kliknite zvonce ako je ovo nešto što vas interesuje. A današnji video je inspirisan mojom koleginicom koja je napravila ovaj video, što smo malo pre rekli u intru. Njen video je zapravo veoma zanimljive poruke, ostavit ću ga linkovan dole ispod, možete njega da pogledate kasnije. Taj video je zapravo mene inspirisao da napravim ovaj video, kao što rekoh, i da popričam i ja nešto malo više o temi tog videa. Odnosno, kako je mene sada taj film inspirisao i koje su to nove misli koje su mi trenutno probuđene zbog toga. Ima jedna scena u tom filmu koju, ako niste gledali film, onda pauzirajte sad ovaj video i obavezno ga odgledajte. Budite upozoreni, bit će spoilera. Walter Mitty je gospodin čovjek koji uživa u svom prelepom životu tako što radi svoj posao koji voli. Odlučuje da napravi jednu, to je odlučuje da napravi profil na kao jednoj društvenoj mreži koja je kao u tom filmu. I fazon je što nema što da kaže o sebi toliko zanimljivo. Želi da bude avanturista, želi da putuje kroz ceo svet. Ali njegov posao i njegov način života je maltene bila ta repeticija od svakodnevnog posla, što oni kažu od 9 do 5. Ustaneš, odeš na posao, vratiš se, dođeš kući, ista rutina svaki dan. I onda se njemu svidjela jedna cura koja opisuje na tom profilu kako voli avanturiste i bukvalno osobe koje izgledaju i imaju karakter različit od njega. I onda, igrom slučaja, on završava u filmu na takvom putu, zato što neću da vam otkrivam ceo film. Poenta jeste da on treba da pronađe jednog fotografa. Trudim se da ne spoilujem film što više. I fore, kada ga na kraju nađe, fotograf je na vrhu neke planine. Tu treba da ufotka jednu životinju koja izlazi rijetko kada, u suštini nikad, pogotovo ne među ljude. I onda kada je on njega najzad pronašao, baš u tom trenutku se ta životinja pojavljuje i fotograf tada nije napravio tu fotografiju, što je zapravo Walter Mittyu bilo veoma čudno i kao zašto. I onda je on njemu rekao nešto što je zapravo mene inspirisalo, kako sam ja shvatio taj film, a to je budi prisutan neki put u trenutku. Nije fora samo da uzmeš i da klikćeš i da praviš fotografije samo zarad naprave sam fotografije. Neki put je u redu i potrebno da budeš u tom trenutku i da ne napraviš tu fotografiju, zato što iako mi kao fotografi stvaramo prelepe uspomene koje će da traju večno na tom jednom frejmu. Fore u tome što da li svi mi zapravo toliko uživamo, da li je svima taj osjećaj na kraju dana, što ja mogu da kažem, makar u vezi sebe, jeste, ima dosta trenutaka gde dođem, stvaram fotografiju, obožavam fotografiju, znači to mi je pored muzike i verovatno ono skate longboarda najveća strast koju imam trenutno, ali stvarno dosta ljudi meni dođe i kaže spusti fotoaparat, uživaj u trenutku, i sada njima ne mogu ja da objasnim da moj način kako to stvarno doživljam, ja jesam u tom trenutku prisutan, ali moj veći doživljaj je baš tada kada stvaram te fotografije, zato što veći mi je izazov. Na neki način izlazim iz zone komfora. E sad, poenta u filmu jeste što Walter Mitty radi obrnuto, makar kako sam ga ja shvatio, gdje on želi da uživa u trenutku, ali ne radi to. A ja uživam u trenutku i onda koji je meni sljedeći sada korak. Tako da izlazite slobodno iz zone komfora kada stvarate fotografije, kada hoćete da napredujete nešto u životu, znači slobodno
uradite to, probajte, nemojte da se stidite, zapitajte sebe, uzmite papirolovku kao što rade neki ljudi i zapišite svoje želje, napiši nešto veliko, poput, ne znam, tvoj veliki posao koji želiš da imaš. Da li želiš da radiš posao koji sada radiš narednih 5 godina? Da li vidiš sebe da radiš isti taj posao narednih 5 do 10 godina? Da li si srećna osoba ako budeš nastavio da radiš taj isti posao narednih 5 do 10 godina? Ako je odgovor da, onda super. Imaš svoj posao snova i svaka ti čast, retko ko to ima, ali mnogi ljudi, nažalost, nemaju trenutno posao snova i onda se plaše da krenu ka tome. Svi žele sigurnost. Nije najlepše stanje gde mi živimo, želimo bolje, uvek može bolje, kako kažu. Verujem da većina sigurno ima u svojoj glavi neku želju, neku zamisao, koliko god ona nerealno zvučala, sigurno je nešto što je mnogo lepo i što verujem da bi ispunilo baš tebe, što gledaš ovaj video. Tako da ako imaš neki san, zapiši ga. Ja nisam recimo znao da će meni fotografija da bude takav posao. Naravno, ima još ovde mesta da ja napredujem. YouTube je recimo jedan od načina gde ja izlazim iz svoje zone komfora. Ovu platformu sam uzeo da iskoristim da ja lično napredujem, da izlazim iz svoje zone komfora, da naučim nešto novo. Moja trenutna velika želja jeste da budem digitalni nomad. Tako se kaže. Pojednostavljeno, bih volio da putujem kroz ceo svet i da mogu da radim sa laptopa. Treba mi samo Wi-Fi, znači laptop, i to je to. I da imam naravno od toga dovoljno veliku zaradu, da mogu da putujem kroz sve te zemlje, da imam da jedem, da imam lepo da spavam, da ne moram da brinem ništa. Znači ako je recimo ono prvi stadijum gde nažalost preživaš od meseca do meseca, da imaš da preživiš ono dovoljno platu, sljedeći nivo bi bio gde imaš da živiš, što znači da ne moraš da razmišljaš toliko kako će da ti bude naredni mesec i imat ćeš dovoljno para da uzmeš i da odvojiš za sebe. I treći, ako je ovo živiš, onda treći jeste da uživaš, gde onda imaš toliko para za izvoz i za bacanje u kantu, tako da većini verujem da je sigurno san snova da rade nešto i gde mogu da uživaju u životu. Šta vi, isto kao i ja, možete da uradite da dođete dotle? Kao što rekoh, prva stvar, zapišite to i onda vidite kako vi možete korak po korak da napredujete da dođete dotle. Znači, da li će to zahtevati možda da vi sada uzmete i edukujete se nešto skroz novo, recimo radite neki posao u kancelariji, a želite, na primjer, eto, da putujete i vi, na primjer, kroz ceo svet. Da biste putovali kroz ceo svet, koji posao vi možete da radite dok putujete? Šta vama zapravo kancelarijski posao od 9 do 5 toliko više znači da vi ne možete da ga zamenite nekim drugim poslom? Naravno, ne kažem da je ovo lako, ovo je veoma veliki i dug proces za neke ljude, ali uvek možete početi jednim korakom i onda, što ja kažem, baby steps, svaki dan, korak po korak, moći ćete da budete sve bliži i bliži vašem poslu snova. E sad, da se vratim na opet poentu filma. Inspirisao me je zato što, ajde, on putuje kroz ceo taj film da pronađe tog fotografa, šta se dešava, dešava se, i onda sada urednik one društvene mreže njega non-stop zove: ej, gde si sada, šta radiš, hoćemo li moći da upotpunimo ovaj tvoj nedostatak, gde si bio, šta si radi, slično. I sad on njemu onako u žurbi odgovara: pusti me, trenutno bežim od vulkana, erupcija velika i tako to. I sad ovaj misli da se on ono sprda sa njima, ali u suštini stvarno jeste to bila istina. I onda na kraju, kada se sveo film, on je obrnuo nekoliko zemalja, napadale su ga ajkule, bežao je, jel te, od vulkana, vozio je longboard, inače, eto, downhill. To je on sve to tada proživeo i onda na kraju, kada se film završio, on je jednostavno bio skroz novi, drugačiji čovek. I onda je postao bukvalno to što je hteo da bude. Mene to, kažem, opet inspirisalo da
ja pomerim svoju guzicu i da odem i da nastavim svoje korake svakoga dana. Da li će to da bude fotografija, da li će to da bude YouTube vlogovanje, da li će to da bude neki online posao na nekim platformama, ili možda sve to skupa zajedno, ali prvi korak koji verujem da svako od nas može da uradi jeste da uzmemo i da zapišemo tu veliku želju. E sada, kada zapišemo tu veliku želju, odmah posle toga vi možete to da razgraničite na nekoliko načina. Ajde recimo da sam ja sada primer, evo konkretno, da ja sada gledam ovaj video YouTube prvi put i da sam se ja ovako sad inspirisao i kažem hoću da budem digitalni nomad. Dakle, šta to znači? To znači da ja sad idem i putujem kroz ceo svet, što znači da bih ja to radio, meni treba laptop. Znači, da bih kupio laptop, meni trebaju pare. Da bih ja kupio laptop i nekim parama koje treba da zaradim, odem da radim neke druge posliće kako bih mogao i uštedeo pare za taj laptop. I sad su odlučili da buše. Nadam se da ovo neće se čuje. Je. Yeah. Na meni je da vidim kako ja mogu da zaradim pare, kao što rekao, za taj laptop i onda zapravo koji mi je sljedeći korak posle toga. Znači, našao sam neki posao, odradio sam, zaradio sam pare, kupio sam laptop. Šta onda dalje? E onda, koje poslove ja mogu da radim sa tog laptopa, gde mogu da ih nađem? Internet, postoji sve, Google, YouTube, sve možete da pronađete i da se edukujete veoma lako, a onda kada recimo pronađete taj posao, recimo online retuširanje, sređivanje videa, kako zapravo vi možete to da naučite? Tako što uzmete i svaki dan, gledate po neki novi tutorial, probate neku novu foru, uzmete recimo sljedeći korak, kupite grafičku tablu, na primjer. Fora je da se pokrenete, da ne bude samo, što kaže Nina u svom videu, da ne bude samo maštanje, nego izađi i zagrej svoju guzicu, mislim ono, pomeri svoju guzicu i zagrej stolicu, bolje rečeno. Ne znam ja što više pričam, ovo mi probušilo glavu. Nije teško kad se ide korak po korak, svakim danom verujem da ima nešto što možete da napredujete i da je lako, onda bi to radio svako, ali baš ako se iscimati potrudite, recimo prođe pola godine, godinu dana, neka bude i dve godine, to je mali vremenski period u odnosu na ostatak vašeg života. I onda, zašto da vi ne idete korak po korak, recimo naredne dve godine, i onda da možete da dođete i pošaljete poruku vašoj porodici, prijateljima sa koje god mesta da je vaše neko, eto, destinacija, omiljeno mesto koje ste htjeli da posetite, i onda pošaljete fotku i kažeš, evo me, sedim ovde, ne znam ni ja, u Beču, pijem kafu, ili evo me na Baliju, na plaži, ili gdje god, nebitno je, Seychelles, skroz je nebitno gde ste, ali vi ste došli tu, vi ste ostvarili taj korak. E onda, to je prva destinacija. Odakle možete dalje? Kako sad idu sljedeći koraci? Što ja kažem uvek, ono, početi je lako, a istrajati je umetnost. Zato što mnogi ljudi krenu, da li je to recimo fitness ili ne znam ni ja, traženje ovako recimo posao koji želiš maštaš ceo život, poenta je opet ista. Želiš da smršaš i radit ćeš, tražit ćeš sve silne prečice, osim samo da izađeš i da pomeriš svoje dupe, bukvalno. To je najjednostavniji način, a mnogi ljudi recimo to ne rade. Zato što nije zabavan. I ja stvarno razumijem koliko to može da bude ono problem. Ako to radite svaki dan, vi onda ne učite sebe samo da koračate svaki dan, da mršavite, da se edukujete, već radite samo disciplinu. To je bitno. Jer onda kada je napolju lep dan, kao što je danas, sunčano, sve super, imate motivaciju, ali onda kada pada kiša, kad se probudite, kada mačka skače po vama ili dijete vas probudi tokom noći ili komši ovako buše zid, nije vam tada do života, tada nemate toliko inspiraciju. E, tada nastaje samo disciplina koju ste stvorili u prethodnih koliko mjeseci, godina, gdje znate da to treba da uradite i vi ćete to uraditi zato što tako treba da se uradi. Naravno, neće biti lako, nemojte to da radite
Ako baš ne možete, jer ako tako nastavite da radite, onda ćete pregoreti, što onda stvara skroz nove probleme. Kao što možete skontati, početi jeste lako, ali istrajati, to je umetnost. I onda kada istrajete, jednostavno taj način života ima da vam se toliko svidi da nećete više odustajati od toga. Jednostavno neće da bude ono kao, e okej, okay, sad sam, ne znam ja, došao do Balija i ostvario sam svoje snove, izbacio sam fotku i učinio sam onog tamo ljubomornim ili šta god, otko znam. To su, sa moje tačke gledešta, skroz ono, pogrešni stavovi i ciljevi, ali svako ima svoje. Šta god da je vaš cilj, ostvarite ga, ali kada dođete do njega, nemojte tu da stanete. Znači, usavršavite se, nastavite sljedeći korak, vidite šta možete novo doraditi. Da li će to da bude, recimo, posjetit ću novu zemlju, da li će da bude, ajde, pošto radim ovaj online posao, da radim drugi online posao. Zapitajte se, zapišite isto sve to što hoćete, jer, kažem vam, uvijek ima da se nađe način kako i nemojte nikad odustajte. Znači, ako nešto možete izvučiti iz cijelog ovog videa, jeste, nemojte da odustajete, zapišite koji hoćete da imate svoj san, snova, posao. Šta je prva stvar koju vi možete da uradite? Znači, prva stvar koju vjerujem da svi možete da uradite, jeste da uzmete to da zapišete. Zapišite u svesku, zapišite na kompjuter, nebitno ide, u telefon. Uzmite, ne znam ja, napravite fotografiju, napravite video, story, krenite ka tome, učite to. Uzmite, obradite prvu fotografiju u Photoshopu ili dizajnirajte neki poster ili bilo šta nacrtajte. Verujem da svako to može da uradi. To je otprilike nešto što je meni inspirisalo u vezi tog videa. Sad, to što ja sad recimo malo ovako sporije pričam, to je zato što su mi misli više u glavi, imam 5000 misli koje želim da kažem i onda pokušavam da sročim jednu rečenicu. Oni koji me prate na Instagramu znaju da sam NFJ tip ličnosti, što znači da imam introvertnu intuiciju. U prevodu, moj mozak ima 5 miliona misli u jednoj milisekundi. I onda je meni mnogo teško da uzem i da kažem jasno i kratko jednu poruku. Mislim, ja mogu da vam napišem, recimo da vam kažem sad u ovom videu, ok, kako da ostvarite tajni, koja je tajna života? Uzmi, imaj posao svojih snova i veliku platu i putuj kroz cijel svijet, budi zdrav i ono, ne znam ja, podijeli se drugim ljudima. Ok, cool, super, to je to, gotov video. Like, share, subscribe, follow. Ali nije to to. Mnogi ljudi znaju to, ali mnogi ljudi ne mogu da se pokrenu zato što blokiraju sami sebe odmah u samom startu. Ja bih recimo želao da ja sad stan, na primjer, da živim sama, da se odvojim od roditelja i te fore, ali gde da odem da živim? Ne moraš da odeš u Beograd, ne možeš da odeš u Novi Sad, ne možeš da odeš u glavni grad. Možeš u svom gradu da odeš i iznajmiš neku garniseru. Možda je to prvi korak gdje ćeš recimo u svom novom stančiću, sobici, imati tu slobodu da tvoje misli jednostavno realizuješ. Da to odeš kući, da naučiš prvi put da spremaš hranu i šta god. Kao što vidite, znači ima milion primjera. Da uzmeš da kupiš instrument, da kreneš da crtaš, da ne znam, da praviš minđuše recimo od perija ili bukvalno bilo šta. Znači, skroz je nebitno šta hoćeš, dokle god znaš šta hoćeš. A ako ne znaš šta hoćeš, i to je u redu. Kreni korak po korak i onda ćeš pronaći svoj put. To je otprilike, ajde da kažem, sve u vezi ovog videa što bih, eto, htio da podelim sa vama. Došla mi inspiracija, snimio sam danas jedan video čim sam izašao napolje. Verovatno je on uploadovan na YouTube. Odlučio sam i da napravim odmah ovaj video zatim, jer, eto, došla mi inspiracija. Izlazim iz svoje zone komfora i imam dosta ideja koje hoću da snimam, ali smatram da ovakav tip videa kroz vrijeme bit će sve bolji i bolji, zato što nemam običaj da uzmem ovako iz glave da pričam. Iako znam šta hoću da kažem, opet ne znam šta hoću da kažem. Ali znam koja je poruka koju želim da prenesem i onda pokušavam doći do te poruke što jasnije mogu sa mojih 5000 misli što imam u glavi. Tako da, to je to. Ajde završim video, pošto verujem da sigurno možda vas dvoje pratite ovaj video ceo do kraja. Vama hvala, stvarno.
i nadam se da će da nas bude mnogo više. Još malo, pa nas je 1000 subscribera na YouTube-u, tako da to mi je drago, lagano idemo. Ne znam, to je to. Šta drugo mogu da kažem osim hvala svima vama koji kliknete na subscribe, koji me pratite, koji kliknete na like, koji ostavite komentar, koji mi pošaljete poruku na Instagramu, zato što znam da zvuči cheesy, ali stvarno, iskreno, ja sam uvek zahvalan kada dobijem poruku od vas. Jer na taj način stavljate mi do znanja da sam dopreo do nekog od vas. A meni koji ovo snimam u kameru i pokušavam da to snimim zato što želim da doprem do nekoga, zato što, eto, ne znam. Eto, iskreno iz duše, šta god da je, ne znam šta hoću da kažem, volim vas mnogo i vidimo u sljedećoj epizodi. Stay sharp and stay focused. Paka, paka.